Miloš Colić, zamenik gradonačelnika u ono vreme, pre izbora, je izjavio da tu neće biti, već da će muzej Ćilima biti ispod Sarlaha, tamo Piroćanci znaju gde je staro kupatilo. Šta, ako ste čuli, ne znam da li ste čuli, ili evo sad ako čujete prvi put, šta na prvu loptu kažete? Vi ste mi spomenuli to, to može da bude trenutno samo u nekom razmišljenju, ali je to nemoguće odraditi iz više razloga. Izmeštanje nepokretnog kulturnog dobra je veoma specifična stvar koja se radi samo u nekim krajnjim slučajevima i to sam i vama rekao i svima ostalima, to za početak nije ni u našoj nadležnosti, to je nadležnost Republičkog zavoda koji može odobriti izmeštanje nepokretnog kulturnog dobra, ali to se radi u veoma, veoma specifičnim situacijama kao na primjer Lepenski vir ili tako nešto, gde su neki mnogo veći infrastrukturni radovi. Tako da u ovom slučaju ne postoji realna mogućnost za tako nešto, ali opet kažem, to nije naš deo posla i koliko ja znam, mislim za početak nikakav zvaničan zahtev nikada nije stigao i ne verujem da će stići, jer je to je ostalo samo na nivou neke ideje. A da li vas je gradska uprava makar nekim dopisom obavestila da oni razmišljaju da to ipak bude na drugoj lokaciji? Ne. Vi ste to čuli od mene? Nikakav zvaničan dopis, niti zahtev, niti predlog nije upućen nama, niti Republičkom koliko ja znam. Tako da od takve organizacije i takvog premeštanja najverovatnije neće biti ništa, jer jednostavno nema uslova za tako nešto. Taj projekat je pravljen za pomenutu lokaciju i kao takav vratit će se kada se stvore uslovi, kažem na prvom mestu finansijski, jer to je ono što se tiče grada, vratit će se na parcelu na koji je bio. Dakle, samo Republički može da odobri tu promenu lokacije, ako uopšte odobri. Tako je, za bilo koje nepokretno kulturno dobro, isključivo je nadležan za izmeštanje, isključivo je nadležan Republički zavod, ali kažem, to se radi samo u nekim ekstremnim slučajima.